Bravo. Hajde da čujemo Anđelu Đuričić, Anđela Rauzi. Te fore proći neće. Tako je. I Dalilu si želela da prokomentarišeš. Da li je ona i tvoje najveće lično razočaranje i razočaranje najveće naroda? Zajebo si debelo. Pa, ja sam nekako nju i narod. Tiho, slušamo Anđelu. Bože. Evo, uzmi sve, znači, nevjerovatno. Zemlja, slušaj, ja znam da te boli to, a nisam te ja tjerao da lupaš televizor. Pa ja nisam sirotinja, kralj. Nisam te lupaš ovo. Ja nisam bez leba, kralj. Nisam te tjerao ništa. Ja nisam bez ičega, druže. Darko, da se drako rečenicu, Fido. Nije kriva Milica Meso, nego njihova veza koju su oni stvorili. Znači, vezu, raspustiš, Mina si ko buba. Tako ne, ništa, htio, sam si sebe gurao problem. Tako je, bre, priča završena. Anđela, i druga stvar, samo ja mogu da zamolim vas dvojicu samo da ispoštujemo ja to rekao, tok razgovora. Prijatelj za tebe i ona za tebe, ne ja. Tako da, šta je rekao? Tako da znaš. Šta je rekao? Tako da, to što si ti čuo malo. Šta sam ja čuo? To, rekao ti je Stefan, da smo rekao da znigaš, ne ja. Ja mu to rekao. Da, a ti govoriš tebra, tebra. Eto, hvala Stefan. Ne, ti to dobro znaš, kaj? Evo, kaže. Da, evo je čekao prije dva dana to. Ne, što ja nikad nisam izgovorio, niti pomislio, a lajd nekude. Šta je ti Stefan rekao to prije dva dana, ne ja? Ne znam, ne čujem, će bolam čovjek. Što sam ti igru? Razbaškario si se tu s mišićima. Da, ti igru. Šta je bilo prije dva, tri dana? Ko je to rekao? Ja ti? Ko mi to rekao? Ja. Ja nikad u životu... Pa njemu govoriš tebra, tebe ne govoriš pošto. Ja nikad u životu, ja nikad to, Stefane, u životu tebi nisam ni rekao, ni sam ti pomislio. Pored svih stvari tebra koje su se desile između nas u našem odnosu, zbog ovoga ili zbog ovoga, ja nisam pomislio nikad, niti sam nikad mislio, niti sam nikad izgovorio da ti igraš reality. A evo šta se desilo, zbog toga. Anđela, slušamo te, Dalila je na mjestu broj 1, kada su razočaranje naroda u pitanju, kako, zašto, zbog čega? Pa ovako, Darko, ja sam nju navela, mislim da sam je na drugo mjesto stavila. Dobro, Mensure, možemo da saslušamo Anđelu, ako nije problem. Hvala. Nekako... Nekako... Ti si meni ja drugi pio na listi tvoje jebote. Razočarenja. Ne da si mene, ne najveće razočarenje. Nego... Ikada, u realitiju, nego da me samo postupak jedan tvoj. Okej, okay, si me napomenuo ili si me stavio na listu? Ja sam te stavio kao nešto, neko ko me razočara u tom trenutku. Okej. Okay. Što je tu loše? Imam li ja... Da ti ja nisam to zamjerio, ni bi rekli, sam... jel moguće ne zamjeraš? Ne, ispala da si zbog mene sad razočarenje ovdje u... Ne, pa ovdje. Tako, govore ljudi da je realitiju... Pa zar nije bolje, da si zar nisi mene razočarenje što će dozvolio te bio devojka? Tebra, program, tebra, slažem se tebra, ali ne smijem nikome da dozvolim onda ništa. A ne samo normalno, apsolutno. Ali ja opraštam tebra, jer ja ne znam da to nije zato što me mrzite. Okej, okay, pa ne mrziš ni ti mene, ali tako si... Ne, naravno, ali ja nikad tebi, tebra, nisam rekao da si reality igrač, ti si za to pomislio. A ti i dalje potenciraš te stvari. Okej, okay, okej, okay, ja potenciraš... Ja mislim da ja kažem da iznesem da si reality igrač, još ti meni za to... To si ti meni rekao, nemoj samo da igraš reality, bre. Tebra, kad? Prvo kod bazena, pa sam prećutao. Pa ovdje mi četiri puta nikad za tebe... Nikad u životu, tebra, ali ja ću da ponesem to sve, nek ide ja to meni na leđa. Ja ne mogu. Ja sam tebra, okay, ja sam tebra podnio, ovo je diktatorsko sve, mene boli baš kurac. Et. Ja sam rekao sve tebra, kako je ovo da pomisli? Vjeruj mi, ja ne mogu da vjerujem da niko nije na mojoj strani, da niko mene ne razumije, niti uvažava ono što ja pričam. Neka ga neka zato mene, ja. Zato ja bjesnim. Zato mene neke stvari nerviraju, izazivaju, iritiraju. Kraj, kaže da si rekao. Kraj, tačka. Ja to nije tačno. To nije tačno. To je neistina. Ja. Neistina. Sad ti rekao da nisi ja nikad rekao, nisam to ni pomislio. Ja nikad to nisam ni pomislio. Ali ja verujem tebi. Kraj priče. Ali onda Karić lažo. I kraj priče. Ovdje neće stati na moju stranu. Evo jer ja me volite. I kraj. Evo ja stao, verujem tebi. Priznajte to, recite. Ali onda ste to laže. Ja sam lažao, ja sam pogrešio. I to je recite to. Evo ja napokon jednom nešto. Ja verujem da nikad nisi rekao, ali onda hoću da verujem da on lažo, ako verujem jer nećete tebi. Nikad ni u jednoj situaciji da nađete razumijevanje da pomenete ono što je meni neko nešto pogriješio Mesure, i rekao ili izazvao. Nego pričati jer ste pristrasni. Jer se upravo sad kažeš da su trebali da mi skrenu pažnju. Nego ne mogu ja da skaču na mene zbog nečega u čemu ali, ja nisam ako pogrešio. Ako ja kažem da... Nisi ni ti, ali tebra nisam ni ja. A sad si rekao, brate, upravo, ne znam sad da li si se čuo šta si nema rekao. Nema veze. Jer možda ponoviš šta si sad rekao? Okej, tebra. Nema veze, okay, ja nego, sam kriv za sve, sve okej. Okay. Ja želim da verujem njemu, ali imam pravo da kažem... Evo, ne vjerujte mi ništa, molim vas, kao Boga. Naravno. Samo nemojte, evo, pozivam ljude, molim vas, ne glasajte za mene. Molim vas kao Boga, ne držite me ovdje, molim vas kao Boga. Kaže nikom ne vjeruju, ja vjerujem. Kao Boga vas molim. Evo, ja sad pozivam, ja znam da ovo...
da će bilo milo biti mnogima. Nemojte, molim vas, kao Boga, da glasate za mene. Puštajte me, hoću da idem kući, kraj. A što će milo biti mnogima? Nemojte da glasate za mene i vi koji me držite ođe nedelju, dvije, dan, dva. Molim vas, kao Boga, preklimem vas, kumim vas Bogom. Nemojte to da radite. Ardijane, ti pošalji ljude da me sačekaju, da se vraćam kući polako, da razriješim stvari koje sam, ako sam dužan prema nekome, ostavljam vam sve, ništa mi ne treba, ako sam dužan što, sve ću vam dati. Samo vas molim još jednom, ne glasajte, neću nikakvo finale, super finale, što prije hoću da izađem. A vi, gospodo, ako želite, pustite me, samo me ne zadužujte, pustite ovu budalu, nek ide svojim putem na svoju stranu. I to je to. Hvala. Ne, nisam želio, brate. To je greška. Ružno je to što radiš. Bardijana mi moga, brate. Vjeruj mi da je ružno. Nikad pomislio nisam da igraš reality, niti da neke stvari reality. Nemam pojma ni ja šta je bilo sad. Nikad ni pomislio nisam, niti sad rekao. Sad si rekao da si zbog mene na ovoj listi razočaran. Tebra, ružno je zato što slušaju ljude šta pričaju, tebra. Ja ništa u životu se rekao nisam da je... Ali ako ti ja kažem... Ne, da li si rekao da si zbog mene na ovoj listi razočaran? Da li ti vjeruješ meni kad pitam ja te, da li si rekao to? Pa tebra ispada tako. Okej, okay, da li sam te naveo ja? Ne, nisi. Da li si ti mene naveo? Da jesam, ali... Bravo, mene... eto. Dobra, znači ti si želao da vidiš da ja... mene na listi razočarenja. Ja tebe ne želim, ja tebe tebra, ne, ti si u teoriji zavire sad, evo ja ti kažem. Evo ja ne... Ja tebe želim da vidim hvala na listi. Hvala, mesara Stefane, siguran sam da imate povod i temu da raspravite to kad tad, ukoliko budete želeli. Molim vas da se vratimo na temu i da poštujemo tog razgovora. Dalila je na prvo mesto razočaranja. Anđela je ustala pre 28 minuta da prokomentariše pa da i saslušamo. Anđela. E, što se tiče...